Obeležavanje gradske slave grada Niša, Svetog cara Konstantina i carice Jelene, počelo je danas i trajaće do 7. juna. Tokom obeležavanja slave biće upriličeno više manifestacija. Danas u 17. sati u okviru obeležavanja gradske slave Niša održano je carsko veče i predaja labaruma u hramu Svetog cara Konstantina i carice Jelene. U sredu 3. juna u 9. sati u istom hramu biće održana arhijerejska liturgija i sečenje slavskog kolača. 19. međunarodni naučni skup vizantologa Niš i Vizantija sa podnaslovom Pohvala istini ili Vaskrs Vizantije, koji je deo programa obeležavanja gradske slave, biće održan online zbog situacije sa pandemijom virusa korona. Povodom gradske slave posete objektima Narodnog muzeja Niš biće besplatne za sve individualne domaće posetioce od 3. do 7. juna 2020. godine. Narodni muzej Niš je od 12. maja 2020. godine nastavio sa redovnim radom sa posetiocima na svim objektima: arheološka sala, ćele kula, logor 12. februar i galerija sinagoga. Kako su vanredne mere i dalje na snazi, neophodno je da se svi posetioci pridržavaju propisanih mera zaštite. Ćele kula i arheološka sala rade svakog dana, osim ponedeljkom od 9 do 19 sati. Logor 12. februar i galerija sinagoga rade od utorka do petka od 10 do 16 sati, a vikendom od 10 do 15. Poslednji ulaz posetioca na svim objektima je pola sata pre kraja radnog vremena.